Šta ti, Andrej, tu očekuješ, Andrej? Pa ja vidim Jastučića od Lina. Kak je bila slušalce? A to sam ne! Pa da slušalce spisao Deda Mraz uslušao. Spisao si Deda Mraz, ne znaš ti da li ovaj Deda Mraz donio slušalce? Pa više Deda Mraz, ne, ima puno Deda Mrazova na Severnom polu, Laponi. Da mogu jedan Deda Mraz. Ako je ovaj Deda Mraz ovaj pročitao tvoje pismo, možda ti je donio to što si ti plan, mislim, ovaj zaželio. Ili ovaj šta ti želiš. Idemo prvo... Prvo ovo. Šta je to? Pa prvo čarape. Pa čarape. Čarape s irvasima, Deda Mraz. O, Deda Mraz zna da ti voliš male bele kolutice. Pa Deda Mraz zna da ti voliš govniće. Pa eurokramiće, pa tablerončiće, pa vitanomčiće. O, pa ovaj Deda Mraz sve zna. Dobro, to ti ne treba. Šta ajde. Još ima, Andi, a? E, ajde da vidimo sad, pa znači, tamo šta je, što ne znamo šta je. Stavljaj ga nešto do... Ovo ćemo jesti. Šta je to, Andri? Knjiga neka. To je neka knjiga, pa, jel? Pa zato što si dobar džak, poznati knjigu. Zato što si dobar džak, neka knjiga interesantna, a? Šta ti misliš? Ti Dunja tamo je. I ovo je knjiga neka, i da li je neka knjiga? Jo, sigurno. Misliš da je knjiga, da, a? Da, je knjiga super. A šta bi ti volio da bude? A? O, pa još je zapakovano. Ovo, zapakovano. Pa da se malo namučiš. Šta li to može biti, a? Da li je to knjiga, šta ti misliš? Šta ti misliš? Torbica. Torbica? Šta je? Šta je to? Je dobio, jes to tražio? Da. Ne znam kako. E, daj sad svoj telefon, moraš da upariš slušalce, pošto te slušalce rade bez kabla. Kako, evo ga kabla. To je samo kabel za punjenje, ništa više. Kako gledaju? Ovo ja su moćne, ej. Kad ćemo probati? Vrhunske šuške. A gdje je hvala Deda Mrazu, a? Ko zaboravio sam da kažem hvala Deda Mrazu. A, Deda Mraz je hvala puno, jel? A? Jel hvala Deda Mraze? Sony! Sony slušalice! Uuu, baš moće, dajde vidimo. Pa gdje ti čestitka? Ne znam. Jel u paketiću, oni sad... Ne, pa tebi je dao čestitku, ja mislim. Nije. Jel ima čestitka? Viš kako društvo tamo gleda. Niko ne vjeruje. Ne vjeruje niko, a? Ko ne vjeruje, da da razli. Ko vjeruje, vidiš da se iskvara.